Добър вечер, драги приятели, народе Божи, халелуя, хамин. Благослов свима кои ќе се уклучите. 15 минута вечерас касним, опростите ми, не било намерно. Тоа сам да имамо све слики кои хочу вечерас да вам презентирам, ali nažalost nisam sve slike uspeo, ali ipak bolje šta nego ništa. Blagoslov Boži, dobrodošli, slava čast Bogu, što možemo i večeras da ga slavimo i falimo. Haleluja, amin. Narode Boži, dobro večer. Samo malo da sredim ovo, da mi ne bi zvonilo. Haleluja, oprostite mi na malom zakašnjenu, nije bilo namjerno, znači pripremao sam slike, a slike kad se pripremaju nije baš lako, treba satima da se radi. Nisam dobro izračunao vreme koje mi treba za slike da izradim i zato sam večera zakasnio, ali nadam se da ste pročitali opomenu da ću večera zakasniti. Umjesto 10, evo postalo su već 15 minuta, nažalost. Ali ok, slava čast Bogu, da možemo slaviti i hvaliti našeg Boga koji je na nebesima. Haleluja, amin. Dobro večer, blagoslov Boži, dobrodošli svi, dragi moji prijatelji Boži, narode Boži, blagoslov Boži svima vama. Bog da nas sada pokrije sve u krvi jagneta Hrista Isusa, da budemo sveti, čisti, pravedni, da bi mogli slaviti i hvaliti našeg Boga kao što mu delikuje, kao i da nas Duh Sveti sada obuzme i posveti i vodi i ovo već, jer bez Duha Svetoga ne vredi nam ništa, dragi moji. Bog sa nama i ovo već živi. Pozdrav, blagoslov Boži, Bog da te blagoslovi, brate naš. Narode Bože, evo samo da podelim za nekoliko grupa o propovedene Bože reči večeras. Znači, svako večer delimo i po grupama naše propovedi da stigne do što više ljudi. Evo još samo 1 minut i možemo moliti Boga za vodstvo i da proučamo njegovu svetu reč. Haleluja, amen. Dobro večer, evo ga, tu je Šakir Zekir. Šakire, kako se, brate? Danil Ivanov, Marica Marić, dobrodošli, blagoslov Boži. Oprostite na večerasnom zakašnjenu, znači nisam izračunao dobro vreme koje mi treba za pripremu dija slike koje hoću da vam prezentiram, odnosno ovu propovedu bih hteo da u što više dija slike propovedam, da nam bude jasnije. Ok, to što sam uspio, sredio sam, slava čast Bogu. Sad šta ne išlo, ne išlo. Najvažno je da slavimo, hvalimo našeg Boga koji je na nebesima. Haleluja, amin. Evo, dragi moji, samo još nekoliko sekunda i idemo da proučamo svetu Božju reč. Amin. Evo, samo da podelim u još jednu grupu i završio sam. Ok. Slava čast Bogu. Jelena Cecil Korni, koji je tamo bio, pobegao mi. Ok, Šakir Zeki, Sandra Margalijeva, blagoslov Boži, dobrodošli. Mač Boži, dobrodošao, Dufida Neđepović, blagoslov Boži, Eftinčev Dimitrovski, dobrodošli, Bog da ne blagoslovi ovo večer, da go slavim i falime, kako što mu dolikuje, haleluja, amen. Znači, istovremeno idem na 2 telefona, jedan telefon na Facebook, drugi telefon na TikTok, da bi se što više širila Božja reč, znači da što više ljudi slušaju večeras Božju reč. On te reci nešto više o Bibliji. Aha, da, ok, baš smo danas razgovarali. Bane bajke, dobrodošli. Misliš za našu romsku Bibliju koji si nam pomogla i dala nam financije za to?
Sad ću vam reći, samo malo, brzo. Ok. Dobro, molimo se Bogu da nas Bog vodi u ovo večer. Slava čast tebi Bože, koji si na nebesima, za tvoju veliku milost, ljubav i dobrotu. Šta si nas blagoslovi večeras, da te slavimo, hvalimo, zdravi i živi. Velika je tvoja milost, Oče naš koji si na nebesima. Blagoslovi nas večeras da te proslavimo u sili Tvoga Duha Svetog. Izli Tvoj Duh Sveti sada na nas. Prosvetli nas Duhom Svetim Bože. U krvi Hristovi nas poškupi da budemo sveti, čisti, pravedni. Duh Hristo i sveto čistoti i pravednosti propovedamo večeras tu reč autoritetom Tvojim Božem. Daj nam autoritet, daj nam vlast kao što si dao Hristu kad je bio čovjek na ovoj zemlji. Halelujah. Oče, vodi nas večeras. Mi te slavimo, falimo u ime Isusa Hrista. Halelujah. Amin. Amin. Slava čast Bogu, dragi prijatelji, narode Boži, dobrodošli. Slavimo i hvalimo našeg Boga koji je na nebesima i ovo večer. Mira Pavlović, Ljubiša Vesna Zekić, blagoslov Boži. Ovamo imamo u TikToku još mnogo njih. Čačpe, samo moment. Mislim. Ok. Braćo i sestro, dragi prijatelji, znači da vas informišem u vezi, znači romske Biblije, slava čast Bogu. Danas mi se javio, znači, Elvis Hajdar koji vodi, znači, te tehničke stvari, prelom, označivanje Biblije, stranice Biblije i tako dalje, tako dalje. Našao nam je čak i jeftinu štampariju u Makedoniju, slava, hvala čast Bogu, Bog da ga blagoslovi sa njegovom ženom i decom. Znači, on završava sada te druge tehničke pripreme za koje ja nisam znao, znači, one obeleže sa glavama, sa stranicama, sa imenom, svaka strana da ima, znači, ime knjige koja se čita. On bi trebao ovih dana da završi i ja uskoro, najvjerojatno iduće nedelje, ću otputovati za Skopje, za Makedonija, da odnosim novac tamo i da počnemo sa štampanjem. Znači, to je ono, znači, nadam se do 10. juna da ćemo imati Bibliju romsku u našim rukama. Halelujah. Amin. Molite se, braćo, molite se, sestre, da možemo, znači, da slavimo, hvalimo našeg Boga koji je na nebesima, da proučavamo njegovu reč na romski jezik, jer Biblija je štampana preko 1700 jezika, na preko 1700 jezika. Romska Biblija će biti, znači, najvjerojatniji zadnji jezik na koji se štampa i najnovija Biblija koja će biti. Molite se Bogu da budemo zdravi i živi, da imamo sile, da imamo Duha Svetoga, da obavimo ovaj sveti posao, a posebna zahvalnost i Bog da blagoslovi sestri Cecil, koja nam je dala 3000 eura da štampamo ovu Bibliju, i sa tim novcem i što je dala sestra Marica Marić i još sestra Dijana Daka. Znači, imamo nešto oko 3300-3400 eura i prema ovom izvještaju što sam dobio od Elvisa danas, znači, našao još jeftinu štampariju, sa tim novcem ćemo oko 300 primjeraka da imamo. Halelujah, slava Bogu. Večeras proučavamo, evo tu je sada i Dejan Vasiljević i Mirjana Kazaković, ovdje na TikToku sa nama su Sebastian i Klaudija, Bog da vas blagoslovi. Dobrodošli na proučavanje Bože reči. Znači, ja sam isključio mikrofone odnosno isključio sam zvuk na TikTok da ne bi smetao ovamo što propovedamo na Facebook. Brzo trči reč njegova. Večerašnja tema nosi naslov, znači, brzo trči reč njegova. Samo da namestim kompjuter moj, da vidimo slike što sam pripremio za večeras, slava Bogu. Nadam se da će nam biti mnogo jasnije proučanje Bože reči uz pomoć ovih slika koji sam pripremio. Ajša Spahju, Mir Mrama, blagoslov Boži, Miki Merem, dobrodošao. Sibokom, David, Dos Santo, Adelina, blagoslov Boži, Mučerim, Bog sa vama. Ljudi moji, narodi Boži, znači večeras proučavamo temu koja nosi naslov brzo trči reč njegova.
То читамо, значи, у Библии, Псалм 147, Псалм 147, стих 15. Читамо, значи, Божу реч. Само да наместим камере. Окей. Значи, наместил сам камера сега, добре. Надам се да се чита. Псалм 147, 15. Беседу своju шалем на землю. Брзо трчи реч негова. Брзо трчи реч негова. Халелујах. Се каже, нека Бог буде милост да нека буде на спасени людима. Амин. И биче. Исме Изета Сирови, Брота, Бенмоден и Манов, добродошли. Халид Селимов, Сейн Рамчи, благослов Божи, добродошли. Люди мои, народе Божи, читамо, значи, в Псалм 147, 15 стих, где каже, брзо трчи реч негова. Люди мои, šta je реч негова, šta je реч Божа? To je Sveto pismo. Hvala ti, Daniele, Bog da te blagoslovi. To je, znači, негова реч, Sveto pismo, dragi moji. Među narodima trči reč негова brzo, putem interneta ko večeras, putem televizije, putem YouTube-a, putem Skype, putem Biblije, u pisanoj formi. Reč Božja trči među narodima, među ljudima, da se sluša reč Božja. Zašto? Jer dolazi kraj ovoga sveta. Brzo trči reč негова, jer priprema narod za spasenje, priprema ljude za spasenje, koji treba da budu u večni život. Safe Sefer, moj brat i komšija, dobro došao, brate moji. Ljudi moji, narode Božji, trči brzo reč негова. Da li ste ikada čuli i vidjeli da tako brzo trči Biblija po svim narodima? Tako da ćemo uskoro i na romski jezik imati njegovu reč, Sveto pismo Biblija, Suntolil, Sveto pismo, na naš romski jezik koji govorimo u ex-Jugoslaviji, a koji se razume i po Albaniji, Grčkoj, Turskoj i Bugarskoj. Halelujah, slava čast Bogu. Ljudi moji, narode Boži, trči Božja reč, a gde smo mi? Da li mi trčimo ko reč Božja ili smo stali negde, zastali smo negde, zaglavili smo negde i izgubili smo se u ovom svetu. Čitamo Jevrejima 12. glava od 1. do 2. stih. Jevrejima 12. glava od 1. do 2. stih kaže ovako Božja reč. Zato i mi, okruženi tolikim oblakom svedok, okruženi smo svedocima, ne gledaju nas da li smo ili nismo Božji ljudi, odložimo od sebe svaki teret i greh koji nas sapine, te postojano trčimo, slušajte li, ponovo trčimo, reč trčati, trčimo u borbu koja je pred nama. Uprimo pogled u početnika i dovršitelja vere. Halelujah, amin. Narode Boži, Bog nas poziva večeras preko Jevrejima 12. glava od 1. do 2. stih da odložimo, da izbacimo svaki teret. Šta to znači teret? Pa brige ovoga sveta, ljudi moji. Đavo nam je stavio toliko brige ovoga sveta da mi smo zaboravili da Božja reč treba da trči. Da mi smo zaboravili da reč Božja treba kružiti po narodima, a ne da sedi neaktivna, da bude zatvorena. Da, nažalost, mi koji verujemo u Sveto pismo, šta smo uradili, dragi moji? Šta smo uradili mi koji verujemo u Sveto pismo? Suntolil na romski, Sveto pismo, Suntolil. Šta smo uradili? Gde je Božja reč? Da li Božja reč trči po ljudima, po narodima, ili smo je zaglavili tu negde kod nas, stavili smo u policima i izgubila se? Trči li Božja reč po tvojoj ulici, brate moji, sestre moje? Trči li Božja reč po tvojim rođacima, u tvojoj familiji, tvojoj porodici, po tvojim susedima? Trči li Božja reč? Ide li? I zato kaže Bog večeras, odložimo svaki teret, jer Satana nam je stavio takve probleme u glave, takve brige, takve sekiracije, takve stresove, da mi nemamo vremena da mislimo za nas da se hranimo Božjom rečom, pa kamoli da širimo Božju reč po drugim ljudima. I druga stvar, šta kaže još? I odložimo od sebe svaki greh. Odložimo svaku težnju za grehom. Odložimo svaki prekršaj greha, zakona Božeg. Nemojmo činiti grehove namjerno, svesno i ući u njih.
Халелуја, Бог да нас благослови, jer on moćan i on će učiniti, jer je veran onaj koji nas je pozvao i koji će učiniti. 1. Petrova poslanica, 5. glava. Veran je Bog koji nas je pozvao. On je pozvao tebe, brate moj, sestro moje. On je tebe pozvao i izabrao. Ali da li trči Božja reč preko tebe? Da li si ti taj koji nosi Božju reč trčeći drugim ljudima? I zato šta kaže još dalje? Uprimo pogled u početnika i svršitelja vere. Gledajmo znači gore na Hrista. Gledajmo Hristu svetinu na svetinu kako posreduje za nas kao posrednik, advokat između nas i Oca, koji nas brani od onog tužioca nazvanog Satane, koji non stop odaziva naše grehove, naše želje, naš nemoralni život, naše nedobra dela, non stop veli je učinio ovo, Sebastian učinio ovo, ovaj je učinio ono. To je klevetnik. Klevetnik da bi nas bacio u večnu propast, da bi nas bacio u vatru kad bude došao Hristos, da izgoremo zajedno sa bezbožnim ljudima. Da, dragi moji, to je njegov cilj. Zato odbacimo sebe sve brige ovoga sveta. Odbacimo sve besese, kreacije, sve stresove, jer on se brine za nas. 1. Petrova 5. glava 7. stih. On se brine za vas, Danile. Postoji nam 1. Petrova 5.7. Odbacite sve svoje brige na njega. Bacite ih sve na njega, jer se on brine za nas. Braćo moje i sestre moje, narode Božji, molio sam se Bogu kad sam ostao život korone. Trebao sam umreti. To je bilo 100 plus 100% da ja umirem od korone. 2020. godine. Bog je uslišao moju nedostojnu molitvu, dao mi je život. I obećao sam, Bože, blagoslovi me da budem tvoj propovednik, da svedočim tvoju reč, da budem ono što sam me pripremio, jer slava čast Bogu, Bog je mene blagoslovio da završim teološki fakultet u Beogradu 2003. godine, ali nikad nisam obavio tu službu. To je završio sam fakultet i to je to. Tada sam obećao Bogu i rekao sam, Bože, samo blagoslovi me da imam financije za jesti i obući se, da imam, znači da se ne brinem šta ću se obući i jesti, da bih imao slobodno vreme da radim za tebe, da radim za spašenje ljudi. I Bog je uslišao moju molitvu zato što sam to hteo i tražio u molitvi. Haleluja! I vi možete tražiti. Jer Filipljanima 4.13 kaže ovako, sve mogu Isusu Hristu, koji mi moć daje, koji mi daje snagu, koji mi daje pomoć, koji mi daje sve šta mi treba, da njegova reč trči. Da budem ja taj koji će nositi tu reč, koji će nositi Božju reč od čovjeka do čovjeka, da trči njegova reč i da doživi oformenje, znači spasenja ljudi, da se ljudi spase. Haleluja, amin. Ok, idemo dalje sada sa našim slikama koje imamo ovdje, znači što sam pripremio, da nam bude malo jasnije. Ovo smo znači čitali Jevrima 12. glava od 1 do 2 i onda čitamo, znači, čitamo 2. Timotejeva 4. glava od 7. stih. Znači 2. Timotejeva 4. glava 7. stih kaže ovako. Dobar sam boj bio, trku završio, veru sačuvao, haleluja, to govori apostol Pavle. Ali Pavle je već mrtav, on u grobu čeka Hrista. Ko sad ovo treba da govori na ovo mesto? Treba da govori Ivica, treba da govori Miki, treba da govori Bane, treba da govorimo svi. Dobar sam boj bio, trku završio, veru sačuvao, stoga ili zato pripravljen mi je šta? Venac pravde, kojim će mi u onaj dan uzvratiti Gospodin pravedan sudac, ne samo meni, nego i svima koji s ljubavlju čekaju njegovu pojavu. Haleluja. O, ljudi moji, kako je ovo jedan melem za našu dušu, kako jedno ohrabrenje da trčimo u ovu trku, da dobijemo, da pobedimo, da bijemo dobru trku, da bijemo dobar boj, da trčimo ko što trču takmičari, sportisti, jer i u ono vreme kad je bio živ apostol Pavle i naš spasitelj Ješua Isus Hrist, postojale su trke, konjske, čovječje trke, na bilo koji način, bilo je znači raznih igara takmičenja u trkama. I jedno od najuzbudljivih takmičenja je bilo znači trke između ljudi. I danas, braćo moja, mi trčimo,
ми се такмичемо, ми се надпреварamo са демонима, они трче нон-стоп пред нас и за нас и до нас, да нас сапну, да нам ставу клопку, да нам ставу ногу, да не добиемо вечни живот. Али радосна вест е, као што е Павле реко, значи, приправлен нам е венец праведности, а таа правда е наш Спасител Исус Христос. Халелуја. Амин. Люди мои, народе Божи, читамо притче Соломонове, 21 глава, 31 стих. Притче Соломонове, 21 глава, 31 стих, кој каже овако: Кој се опрема или припрема за дан боја, али Јахве дае победу. Кој се припрема за дан значи боја, за дан битке, за дан рата, али кој дае победу? Јахве, Јешуа Исус Христос. Исус дае победу, драги мои, народ Божи. Ако једемо и пиемо из Божje речи сваки дан, ако нам е Негова реч драгоцена, да ја затворимо у своје срце, да буде у нас, затоа што ćemo je сваки дан читати, проучавати, студирати, истраживати, не само да нам седи у полоцима, да добија прашање, да лежи прашање на ној, него да ја користимо, да ја искартамо која што сам овде направил, сад не могу да вам покажам, најверојатно ту се не може видите, значи да буде тако и шарана некако наша Библија. Тоа значи да проучаваш, да забележуваш, да пишеш у тефтере на оно што ти е најзанимливо, нејасно, јасно, оно што би хтел да проповедаш, оно што би можда желел да питаш. Луди мои, народ Божи, кој се опрема за дан боја? Сатана е тај кој се припремил за дан боја да нас на суду небеском обори, да нас на суду небеском свали заедно са ним у огнено језеро. Али šta каже Божа реч, притче Соломонове 27:37, али Јахве дае победу, цртица Јахве, цртица Исус, Јешуа, Син Божи, дај нам победу крви својој. И ми имамо ту победу ако трчимо за реч Божим. Јел ти интересантна реч Божа, човече Божи? Јел ти интересантна реч Божа да ти буде на прво место? Мене гости кои доđu, пријатели, гледају ме нон-стоп са Библијом. Каже, па ти имаш неки други посол. Па човече, што слепичеш, изгубичеш разум. Добро, 4 сата, 5 сата на дан посвечен Богу, проучувајќи Негова реч, молечи се наравно. Сада, šta е за тебе, ти кој вериш у Свето писмо, ти кој вериш у Божја реч, šta е за тебе најинтересантно на свету? Оно што ти е најинтересантно, најслаđe, најлепше, то ме посвечуваш највише времена. Надам се да е свима ово најинтересантније, ви кои верите у ово свету книгу Библију. И ако верите и не, и ако вам е најслаđа, ви трчите добру битку, као што е апостол Павле трчал ту битку. Мики каже овако, Danas mnogi sportisti trčali samo jedan osvaja prvo mjesto, bravo Miki, tako je, ali kod Boga svako može da dobije ko uspe, da izdrži do kraja, ko živi po Božoj reči, taj bit će spasen. Amin. Tako je, brate Miki, Bog da te blagoslovi. Vesko Arsov, Ire, Vrajne, blagoslov Boži, Karlo El Sokor, da. Blagoslov Boži, dobrodošli. Ljudi moji, proučavamo Božju reč koja večeras nosi naslov tema Brzo trči reč Негова prema Psalamu 147 stih 15. Даниле, после нам поново, нека имамо на екране Псалам 147 stih 15. Псалам 147 15 стих. Онај други дел, значи не мораш цели стих, онај други дел, значи брзо трчи реч Негова. Дали ми то примечемо, драги мои? Ево, ту е Емилио од 1980 и неке каде упознал Христ. Ту е Сесил која е роđена у истину, значи 70 година. Не знам кој е ту стари сада увери. Ајде, напишите на коментаре дали се икада ранije, пред 30, 40 и 50 година, тако проповедало Евангелие Божие како данас. Дали се икада ранije тако ширила Божја реч, тако трчала меѓу народите како данас, да имамо чак и бесплатно, па чак и на интернет, па чак и на YouTube, па и аудио Библии, тако дали, на многу разни начини.
па чак и за слепе луѓе кои не могат да гледају sa Morzevom azbukom i ne znam šta, svi svašta ima ljudi moji. Tako da niko ne ostane u mraku, u tamnici. Evo, Georgi Georgijev, dobro dojde, brate. Ivica kaže Isus Hrist je najslađi, amin. Od 1987. Slava Bogu, Emilio. Boško Gonić, dobro došao. Budite brzi u slušanju, ali spori na odgovor. Znači da pazimo, da ne povredimo nekoga. Amin, brate, tako je. Znači brzi da širimo reč Božju u tome. Znate kako nas Satan okupira? Slušaj, Gola. Danas si preumoran, lego si kasno, sinoć bili su gosti, ovo. Danas možeš odmarati, znaš, ne možeš ti da ideš da deliš reč Božju drugima, ne možeš da proučavaš sa ljudima, pa ne možeš izaći sada na TikTok ili na Facebook da propovedaš ili na YouTube ili ne znam koji kanal, koja mreža, jer stvarno si preumoran, zar ne osjećaš i stvarno osjećaš neku tegobu u glavu, neku mučnu, pa spava ti se, ljudi moji, pa to je nevjerovatno, stvarno se to događa. Svima koji žele da propovedu reč Božju, nešto nam izlazi, neko će doći, neki gost, neki važan čovjek iz daleka, tako da ti ne možeš širiti Božju reč. Ali, braćo moje i sestre moje, napravimo kraj tim stvarima. Neka dođe sveti Janko, sveti ne znam ko, mi ćemo ono što trebamo uraditi, a to je širiti Božju reč. Ako on hoće, neka dođe sa mnom, ako neka sedi, da će mu nešto da popije, da jede, sedi tu 2 sata, čeka me, ja ću se vratiti uskoro. Nikad tako brzo kao danas se širi kao mujna. Evo, Cecil dala svoj komentar, znači ona je rođena adventistka, 70 godina, njen otac, majka su bili adventisti. Kaže, znači, nikad se nije brzo tako širila Božja reč kao danas, širi se kao mujna, halelujah, i glasna vika pozdrav, tako je, brate. Sajna Duraković, blagoslov Božji, dobrodošla. Dimov, blagoslov Božji, dobro dojde. Vrajne, dobrodošao, brate. Ljudi moji, narode Božji. Reč Božja se širi kao mujna, što je napisala sestra Sesi. Reč Božja se širi nevjerovatnom brzinom. Biblija je, kao što sam na početku rekao, prevedena na oko 1700 jezika, pa toliko skoro i postoji. Nema jezik, nema država koja nema Bibliju na svoj jezik. To je nevjerojatno što je Bog uradio. Muhamed El Pacino i Džafer Zibedi, blagoslov Bože i dobro dojdovte. Narode Bože, Jahve daje pobedu. Nemojte slušati Satanu koji vam govori, pa ti si mnogo grešan, pa ti si uradio sinoć ovo, rekao si ovo, gledao si ono. To je đavolov glas koji hoće da nas pobedi, koji hoće da nas ubedi da smo mi izgubljeni. Nije tako, jer krv Hristova čisto svakoga greha. Jer milost Božja traje dan danas i još će trajati još neko vreme, ne znam koliko, ali neće večno, braćo moje. Kad se budu izlili 7 čaša Božjih gneva, zla, onda je milost završena. Tada više ko je svet, ko je pravedan, ko je pogan, ko je nepravedan. Zato sada je vreme da ne slušate Satanin glas koji vam govori, pa ti si juče pušio, pa ti si prekjuče opso, ti si uradio ovo, ti si uradio, jer Bog ne gleda šta činimo. Jer psalmista kaže, Gospode, ako vidiš ko šta radimo, ko će opstati pred tebe? Ako gledaš naše grehe, ko će opstati? Zato je velika milost Božja, ljudi. Ne zaboravimo, spašeni smo milošću Božjom, Hristovom krvlju, a ne našim delima. Halelujah, amin, amin. Idemo dalje, čitamo 1. Korinčanima, evo da mu okrenem kameru prema kompjuteru. Znači, čitamo 1. Korinčanima, 9. glava, od 24 do 27. Samo malo da namjestim kamere da budu dobro. Ok. Znači, 1. Korinčanima, 9. glava, od 24 do 27 kaže ovako. Kao što je malo pre Miki napisao, sjećaš se Miki malo pre što si napisao. Ne znate li, trkači u trkalište, svi do duše trče, ali samo jedan prima nagradu. Tako trčite da dobijete. Svaki natjecatelj, svaki, znači onaj koji učestvuje u toj trki, od svega moguće izdržava se, znači zadržava se, znači u svim stvarima da ne jede, pije što hoće, da bi bio, znači, što lakši, što fizički sposobni da trči. Sada slušajte što kaže Božja reč. Ti takmičari, ti sportisti da dobiju raspadli venac, a mi
неразпадлив, вечни живот, люди мои. И šta ми треба sad uraditi? Заедно sa апостолом Павле да кажемо, ја, дакле, тако трчим, неко без cilja, тако ударам шаком, неко да млатим ветар, него кротим свое тело или uzдржавам свое тело и зароблявам ga да сам не будем исклучен, пошто сам другима проповедao. Халелуја, амин. Има многу лонч пророка кои маме друге, нажалост, брате Емилио, тако е. Народе Боже, слушате ли што каже Божа реч? Да у тркалишту, у стадиону, у арени, само еден добие побед. Нив учествие 200, 300, 400 душа у маратонским тркама, по неколико хиляда, 5-6 хиляда люди. И само еден од нив освоја златни венаци или златну награду, и још двојца, не сребро и бронза, али то не е тако вредно неко што е злато. Оно прво место у овој трци живота, овој трка живота, люди мои. Трчимо за вечни живот или трчимо за вечну пропаст. Нема треча пута. Или ćeš трчати ка вечном животу, или ćeš трчати ка огнено езеро. Нема треći put, nema napred-nazad, ili levo ili desno. Izaberi put života, izaberi trku života. Zašto da trčiš samo po novac, pare? Rekao sam, reći ću možda ovo drugi ili treći put. Tražili su u Švajcarskoj, znači, čovjeka koji radi železnicu kao ja i Emilio. Mi smo kolege sa Emilijom, znači, mi smo radili na manevri i na manevrističke stvari i skretničarski, sve svačega. Napisao sam molbu, popunio sam toj formular za Švajcarsku da vidim da li će me primiti, koliko je plata. Samo tako jedna radoznalost, želja da vidim šta će biti. Nema veze koliko godina imam, jer u Švajcarsku možeš do 67 godina da radiš. Odmah me primaju i nećete verovati, braćo moji, prijatelji moji, železnica, znači železničari koliko plati uzimaju, jer plate su tamo veoma visoke, naravno standard je drugačiji. 8.000 euro, između 7 i 8.000 euro plata. Ovi moji poznati i rođaci kažu, pa idi radi čovječe bar godinu, dve, da pojačaš par, jer nama je Švajcarska blizu, ja mogu ovdje u Francuskoj živjeti, a tamo raditi. Frontier se kaže, znači preko granice, ne plaćam mnogo stvari. Ljudi moji, narode Boži, meni to nije interesantno. Meni više nije interesantno, ajde zaradit ću, na primjer, evo, ne mora sa železnicom, ajde da zaradim neki posao, milijone da zaradim, 100 milijona evra zaradim. I šta sam uradio? Bogat sam postao, okej, svi volimo bogatstvo, svi volimo da budem bogat. Ali verujem li da će Hristos uskoro doći, za koju godinu? I da ću ga živ dočekati, verujem li? Veruješ li, brate moj, sestro moja? Pa ako veruješ, što trčiš onda za te milijone ili za te hiljade da staviš na stranu? Za koju stranu? Pa uskoro će se digitalizirati novac i više nisi gazda ti je banka i država. Uskoro će Hristos doći, taj novac će izgoriti. Pa za šta da trčimo? Pa trčimo za život. Trčimo za život, a taj večni život je ovdje, ljudi moji. Ovdje je naš Spasitelj Hristos, mi ga ne vidimo fizički, ali ovdje je reč Božja, ovo je reč Božja za koju trebamo trčati. Trčiš li za večni život ili za pare, za novac? Nemojte mi se ljutiti, osvestimo se. Satan nas je napunio sa svime, svačimo da trčimo samo za ovaj život i da trčimo za novac. Nikada dosta. To sam 100 puta rekao i reći ću 101 put. Zatim nam kaže brat Velizar, moj imenak, da, samo za razliku od maratona gdje jedan dobije raspadli venac, u ovoj trci svi su pobjednici koji prehvate Hrista i koji izdrže do kraja. Haleluja, tako je, brate moji. Maja, sestro moja, dobro dođeš Karalan, Edevlesko Škarpe, blagoslov Boži, tvojome mužu, tvojim sinovima i čerku, da vas Bog blagoslovi sve. To je sestra Maja, znači iz Bugarske. Mislim da sam jedan put rekao njeno iskustvo kad su je nepravedno uhapsili kad je došli iz Bugarske i onda je Bog uradio veliko spasenje preko mene. Slava čast Bogu, Bog je tu uradio, haleluja, amin. Evo čitamo sada interesna stvar, Psalm 20. glava 8. stih. Psalm 20. glava 8. stih kaže ovako: jedni se hvali kolima bojnim, znači ratnim kolima, drugi konjima, a mi čime se hvalimo? Imenom
Јахве, Бога нашега. Люди мои, за чим трчиш, šta ти најсладжи најдрже, ти ми се хвалиш. Ви знате да многи луѓе се хвали колко су богати. Многи луѓе се хвали како лепа кола имају. Многи држави се хвали како имају разни врсти ратних кола, односно авиона, тенкова, бла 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 и така дале. А ми чиме треба да се хвалимо и за чим треба да трчимо? За именом Јахве Бога нашега, за Јешуа Исуса Христа, люди мои. Чиме се хвалимо, браќо мои и народе Божи? Дали се хвалимо именом Јахве Бога, што знамо Бога, или се хвалимо са нашим богатством? Ајде сада да уđemo мало кратко у природи, нешто да кажемо о природи. Ово е птица, значи сиви сок. Не знам дали сте чули. Истраживao sam pa hteo sam ovo da podelim sa vama večeras. Sivi sok, možete već čitati, dostiže brzinu od 300 km na čas u letu. Može da leti sa brzinom od 300 km na čas. Možda je nevjerojatno, ali ovo je dokazano, ispitano, znači ovo nije samo bla bla, ljudi moji. Migi kaže, danas smo imali sastanak u aerodromu. Aerodrom je u minus 80 miliona evra. Ja jedino sam pitao zašto smo minus, samo su se nasmejao i nema, pa zato što su ukrali pare. Treba ući u cilj sa Hristom, tako je, Emilio. Ljudi moji, narode Boži, ova ptica je najbrza ptica, ili može između životinje i ptice i morskih i svačega, znači najbrzo biće na planeti Zemlji koji razvije brzinu od 300 km na čas kao TGV, ovdje u Francuskoj voz TGV, vlak, ili ICE u Nemačkoj, ili u Kini, ili u Japanu. Ljudi moji, 300 km na čas je brz, znači si visok. A da li ste čuli za velike šloke, ptice neke, koji živu u Afriku, ali koji se sele kad je leto, znači u Švedsku, a kad je zima iz Švedske idu u Africi. Velike šloke putuju, znači, otprilike 7000 km između Švedske i Afrike, znači, i nećete verovati. Lete bez prestanka brzinom od 100 km na čas. Ljudi moji, nikakve pauza, nikakvo stopiranje, nikakva pauza za toalet, za užinu, za ručak. Ono što su napunili svoj rezervoar, oni lete 7000 km od brzinom 100 km na čas, dok ne stignu u Afriku. Ljudi moji, narode Boži, šta bih hteo sa ovim da vam kažem? U narodnoj slici još jedna slika, znači, hteo bih da vi ste, svi smo ovo učili po biologiji, ne li biologija, gepard je najbrža životinja na kopnu, koja razvija 120 km na čas, da. Gepard može da trči sa brzinom od 120 km na čas i ne žali se da je umoran. Ove ptice koje sam naveo, velike šljoke, znači ne žale se za 7000 km i da kažu pa treba nam hrana, pa treba nam toalet, pa treba nam pauza, pa treba nam spavanje. Jesi li se umorio od toga da govoriš drugim osobama o tvom spasitelju? Jel ti treba pauza? Jel ti treba ono ili ovo? Ljudi moji, ove životinje, ove ptice se ne žale. Ne žale se uopšte svom stvoritelju, ne žale se nikome, ni između sebe, ni kukaju, ni buntaju se, ništa, nego idu ka svom, kao malo pre što napisao brat Emilio, ka svom cilju. Trče ka svom cilju, velikom brzinom. Šta je tvoj cilj? Zašto živiš? Zbog čega živiš? Šta hoćeš postići u životu? Hoćeš veliku kuću na 5 sprata? Hoćeš auto nevjerovatan, skup, brz i ne znam šta da bude ekstravagantan? Hoćeš ovo, hoćeš ono? Ok, nije to na odmet. Nije to nešto protivno Božih pravila. Ali gdje ti je srce, brate moji, sestre moje? Gdje ti je srce, tamo ti je i život. Gdje ti je život, tamo ti je duša. Imamo li za cilj večni život? A večni život je naš spasitelj Ješua Isus Hristos.
Ljudi moji, narode Божи, да би се спасio човек, улаже се милиони евра за спасение живота ljudi, tako. Купujemo авиони, хеликоптери, брзе помоше, возила, значи хитне помочи, да би спасили ljudima живот, jel tako? Да би спасили ljudima животе. Купujemo, значи, разна возила да би продужили човеков живот jedan dan, jedan месец, годину дана. Ова е слика у Охриду, ако сте препознали, Охридско езеро. Люди мои, народе Божи, толико се средства, значи труда, трчи люди са брзом помош, са хитна помош, возе ко ненормални да би спасили живот, трчи да спаси нечи живот, ами где трчимо, брачо моje? Трудимо ли се да трчимо да спасимо лjude од вечне смрти, jer naš spastel Ješua Isus Hristos je rekao Jovan 14.6, sjećate se. Ja sam put, istina i život. Ja sam put, istina i život. Trčimo da ovo objavimo narodima, ljudi moji, da objavimo ljudima oko nas, jer Hristos dolazi. Veruješ li da Hristos dolazi? Zašto onda čutiš i sediš kući? Miki kaže, apostoli su bili najbrži, širili su evanđelje od Jerusalima do Rima, terminal bez aviona, Mercedesa, tako je, brate moji, Damjane, gde si, brate, dobro došao. Ljudi moji, narode Boži, Hristos je put, istini, život. Gde smo mi? Da li smo na putu? Da li smo u istinu i da li imamo ovaj život koji Bog daje u Isusu Hristu, haleluja, amin. I zato Bog nam večeras poručuje u knjizi proroka Amosa, 4. glava 12. stih. Amos, 4. glava 12. stih. Pripravi se Miki, Dejane, pripravi se Damjane, pripravi se Emran Pric, pripravi se Enčo Demirovski, Nisre Deminov. Pripravite se svi koji večeras slušate Božju reč, šta? Da susretnete Boga svojega. Pripremite se, trčite ka susretu sa Bogom, a ne sa ognjenim jezerom. Jer ako ne budete se susreli sa živim Bogom, onda ćete se susreti sa ognjenim jezerom i izgubiti večni život i umreti za uvek. I zato je Hristos u jednoj prilici kad su hteli da ga, kad su ga mnogi napustili, sećate se, on je imao 12 učenika, pa onda su se pridržili od 70, znači bili su 82 i desilo se sljedeće, Jovan 6. glava od 66. do 67. stih. Od tada mnogi učenici ustupiši više nisu išli s njim. Onih 70 su ga napustili, ostali su 12. Petrova ispovest reče, stoga Isus 12. Da možda i vi ne kanite otići. Znači, Hristos sada pita onih 12 apostola šta su ostali s njim, da me možda i vi nećete napustiti. A odgovori mu Petar, Gospodine, slušajte ovo, ljudi moji, kome da idemo? Ili, kako, gde da trčimo, gde da damo naše vreme? Ma gde da idemo, Gospodine, pa ti imaš šta? Ti imaš reči života večnoga, haleluja, ljudi moji. Ovde apostol Petar priznaje u ime čovečanstva da mi trebamo trčati ka Ješui, Isusu Hristu, našem Gospodu i Spasitelju. Zašto? Jer je on reč života i on ima reči života. Imaš li i ti, brate moj, reč života u tebi? Da deliš ljudima, da širiš evanđelje Bože. Sećate se kad se Isus vaznio na nebesima, kada je Hristos, znači, išao gore u nebo, pojavili su se anđeli, jer su oni ostali sa glavama gore, gledajući Hrista koji već otišao, nema ga, gledaju u oblake i pitaju ih anđeli Boži, ljudi Galilejci, zašto gledate u nebo? Ljudi Galilejci, zašto gledate u nebo? A ja pitam večeras, Boži vernici koji verujete u reč Božju, u Boga i u Spasitelja Hrista Isusa, zašto ne gledate gore, nego gledate dole? Zašto su oni gledali gore? Pa gledali su reč Božju, gledali su reči života, gledali su Hrista koji je istina, put i život. Nisu mogli da makne svoj pogled. To je bio njihov cilj, da i oni budu gore sa njim. Gde mi gledamo, gde gledaš, brati i sestro moja? Dole ovde na zemlji, zlato, srebro, novac,
богатство, šta je u našim očima, šta je pred našim očima, šta je u našim mislima. Дамјан каже, молите се ако хочете за мене да се Бог мощно и обилно у мојом животу прослави. Амин. Бог да те благослови, брате мој. Бошко Гонич, благослов Боже, нисам видел се ту. Опростите све кои вас нисам поздравио и нисам вам пожелio добродошлицу. Мена се брзо, значи не могу да пратим све коментари и све имена кои стигну. Люди мои, народи Божи, сад оно што нисам стигал да припремим, значи да насличи да имам, значи, текстове. Sada čitamo, znači, samo da namestim kamere, čitamo sada Dela apostolska 26. 26. glava od 16 do 18. Evo je slika, ovo je slika koja nam odgovara, znači, Dela apostolska 26. glava, samo da pronađemo u mojoj Bibliji. Данијел, ако сте tu, брате, постои нам, значи, Дела апостолска 26 od 16 do 18. Dela apostolska 26 od 16 do 18. Evo da ja pronađem, jer ovo nisam uspio, znači, da izradim na slikama. Znači, 26. glava Dela apostolska od 16 do 18 stih kaže ovako: Nego ustani i stani na noge. To nam zapoveda večeras naš spastel Hristos kao ovom čovjeku, kad je rekao da ustani da hoda. Ustani i stani na noge, jer pokazao sam ti da bih te izabrao za slugu i svedoka. Pazite, Hristos vas je izabrao da budete njegove sluge i svedoci. Zašto? Da objavljuješ ono što si vidio i ono što ću ti o sebi pokazati. A ja ću ti izbavljati od ovog naroda i od drugih naroda kojima te šaljem. Zašto? Da im otvoriš oči, da ih obratiš od tame ka svetlosti i od sotonine vlasti ka Bogu, kako bi zbog svoje veru mene primili oproštenje greha i nasledstvo među onima koji su posvećeni. Haleluja, amin. Ljudi moji, narode Boži, da li ste čuli Božu reč? Данијеле, ako ste tu, brate, postoji nam ili neko od vas, ne znam ko bi mogao. Znači, mnogo važan stih ovo je da se čita Dela apostolska 26. glava od 16. do 18. stih. Bog nam kaže večeras: ustani, stani na noge svoje i trči. Trči, propovedaj, svedoči, objavljuj evanđelje, jer ja dolazim. Hristos dolazi, ljudi moji, a narod nije spreman. Krv njihova će se tražiti od onih koji poznaju reč Božju. Krv, znači od ljudi koji ne znaju evanđelje Bože, će se tražiti od onih koji znaju evanđelje Bože. 1. Korinčanima 3. glava 8. stih kaže, znači ovo je slika koja parira sa 1. Korinčanima. 1. Korinčanima 3. glava 8. stih. 1. Korinčanima 3. glava 8. stih kaže ovako: A onaj, samo moment, izgleda nešto sam pogrešio, 1. Korinčanima, nagrada prema našem trudu, znači 3. glava 8. stih, samo moment, izgleda sam pogrešio poslanicu. Aha, da, ok, nisam pogrešio, sve u redu. A onaj koji sadi i onaj koji zajedno zaliva, jedno su. I šta kaže na kraju? Ali svaki će dobiti šta? Nagradu prema svom trudu. Prema svom trudu dobit ćeš venac života, kao što zemaljski takmičari, kao što gledate na slici, dobijaju raspadli venac. Brate moj, sestro moja, uskoro ćemo dobiti večni venac koji se ne raspada. Večni venac koji je večan život, ljudi moji. I šta čitamo na kraj? Druga Solunjanima. Čitamo, znači, druga Solunjanima. Samo da okrenem kamere, jer više nemam one slike što sam pripremio, koje su trebali biti pripremljene, nisam imao vremena. Znači, druga Solunjanima, 3. glava, 1. stih čitamo. Druga Solunjanima, 3. glava, 1. stih kaže ovako: Na kraju, braćo, molite se za nas. Šta da se molimo jedni za druge? Da se i Gospodna reč brzo širi, vidite ljudi moji, da se brzo širi i da se slavi kao i kod vas, haleluja, amin, da se reč Božja brzo širi,
Молимо се, брачо моја, да се реч Божја брзо шири преко тебе и мене. Боже наш кој се на небесима, слава ти, хвала ти час, што сме могли вечерас проучавати о брзом ширење Твој реч. И да трчимо, ширечи Твој реч, трчичи да ширимо Твој реч, да идемо од човека до човек, од место до место, од улица до улица, од куќе до куќе и да објавljamo Твоју вест. Па ако нас и псуи, ако нас омалволажају, ако нас и вреđају и понижавају, нека е слава Теби у Исусу Христу. Надахни нас Духом Светим да будемо Твои објавители, Твои сведоци, Твоje sluge u Isusu Hristu. Halleluja. Amin. Amin. Slava Ti, Oče naš. Amin. Boži blagoslov, ljudi moji, narode Boži, Bog da nas blagoslovi, da trčimo za večni život, da trčimo za spaseni ljudi, da trčimo za večni život, a ne samo za ovaj zemaljski život i za novac. Samo novac, jer čovečanstvo je postalo materialističko. Samo novac ga interesira i zato će Bog uskoro dozvoliti da se novac digitalizira. Da li će biti do iduće godine, ne znam. Ja vjerujem da će biti. I onda svaki onaj koji ima mnogo novca više nije njegov novac, nego je to novac vlade i banke koji upravlja sa njim, jer ti nećeš moći više kad nemaš gotovinu, ne možeš da kupuješ i radiš šta ti hoćeš i kako god hoćeš ti da upravljaš. Više nisi gospodar svog novca, nego banka, odnosno sistem tog interneta, tog kompjuterskog sistema koji je već organiziran, će upravljati tvojim novcem. Nisi više sam svoj gazda, nego neko će biti gazda za tvoj trud i za tvoje pare. I zato će Bog dozvoliti, znači, da se mi osvestimo, da ne trčimo više samo novac, nego da se osvestimo da trčimo za život, a život je Isus Hristos. Blagoslov Boži, Bog sa nama, Maranata, Gospod dolazi, halleluja, amin.